Evo ga Katarina. Okrečeni zidovi, plafon izletovan. To se još sad treba sušiti. Hal tamo dezinfikuje slupalicom i za sanom ono sredstvo za dezinfekciju. Naradili smo se, mogu ti reći, ali nema veze, sad idemo nešto pojesti. Tu ovdje restoran, neku čorbicu, nešto. Eto ga. Mislim da će to biti ok kad se osuši. I još plafon, njega smo morali skroz ustrugati. I Hald je to sad malo ove pukotine zakrpio. I to je to.